U selu Vošanovcu kod Petrovce na Mlavi pre 18 godina Siniša Maksimović je podigao ovaj zasad lešnika. Kako kaže, tada je bio pionir u tome u svom kraju, dok su danas plantaže lešnika i tekako zastupljene i u ovom delu Srbije. 17-18 godina ovaj zasad gde smo sada, evo dva reda upravo prekalemljeno, bilo je sitnije, to je nabavljeno prvi put iz instituta Čačak. Pa ja sam radio u zadruzi, nekada je kasnije, posle privatno sam krenuo, pa me nekako od uvek vuklo to voćarstvo na neki način. I onda pre 17-18 godina, ne mogu baš tačno da budem siguran koje godine, zasadim taj lešnik. Nije bilo onda ni te priče, ni ti šta, međutim sad se okreću sve više. I mislim da nisam pogrešio. Cena je u tim prvim rodnim godinama bila daleko bolja nego danas, dodaje naš domaćin. Međutim, lešnik je i dalje perspektivna priča, smatra Siniša. Cena je bila daleko bolja i manje bio uvoz iz Turske. Nije nas opterećivala taj uvoz mnogo. S tim, dobro, imali su ove konditorske kuće manje, privatne, što krenu raduje kolače i onda lešnik je tražen, roba bio. Tako da smo to radili, međutim sad to više ne mogu da stignem ja da pripremim tako pripremljen lešnik u mrezgu, nego ga dajem u ljuci. Sigurno to i onaj treba da zaradi što radi to i onda je to daleko jeftinije. Ali opet ekonomično, ne mogu da se požalim da nije. Sa 40 ari naš domaćin proizvede oko 1,5 tonu lešnika u ljusci, ali je najvažnije da taj lešnik bude kvalitetan, što Siniša i postiže. Međutim, ova sezona, za razliku od prošle koja je bila uspešna, za sada ne obećava puno, kaže Siniša. Prošla godina bila izuzetno dobra, sad je slabije mnogo ponovo rod, razlog za svih 17-18 godina do sad nije bilo. Međutim, iz priča sa mnogim ljudima koji to rade, kod svih je slična situacija. Šta mu je nedostajalo? Ne znam, nešto se zimus desilo, prvo toplo vreme ga valjda povuklo sokove u grane kad nije trebalo. I onda kasnije, inače on trpi zimu izuzetno mnogo. I u februaru cveta, razumeš, početak marta ili kraj februara. I nikad nije omanulo do sada. Ali sad ove godine nije rod tako izrazito dobar kao što je bio ovih godina. A to je, kažem, prvi put sada da se desi. Pre 5 godina naš sagovornik je podigao i hektar oraha domaćih sorti, a pre 2 godine još 60 ari, dajući šansu Chandleru. Ne mogu ništa da kažem unapred, jer nisam još došao do toga da bi imao te plodove na kamaru da se skupi to i da može da se proda. Taj što je u 5. godini, on je već imao, imali ste neku? Jeste, imalo je to za moje potrebe kući, ali je izuzetno kvaliteta i jedan i drugi. Ja sam zadovoljni sa našim sortama. Ovo je 5. godina, dakle ove godine bi trebalo bude još više. Trebalo bi, da, i bit će, ima, krenulo je. I tu je šareno, nikad znači, nije načisto, varira. Isto varira cena. Ove godine nije bila nešto. Pre godinu i po dve dana bilo je daleko bolja opet cena. Sad i tu je nešto splasnulo ove godine, ne znam otkud, zbog čega se to desilo, taj priliv, ne znam da je odakle to uveženo, šta je. Glavno, nije bilo baš sjajno. Naš domaćin smatra da ovaj deo Srbije treba da bude voćarski, jer podneblje apsolutno odgovara voćarstvu. Inače, Siniša ima i šljivik na jednom hektaru, a želja mu je da njegova porodica počne da proizvodi rakiju, kao što je to nekada njegov deda ozbiljno radio. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.